Ko je vođa vaše grupe? Ja. Ti si Ena. Reci nam šta ste vi imali kao prvi zadatak? Kao prvi zadatak smo imali da sipnemo šećer u vodu. Dobro. I ona je bila... Jeste li vi to uradili? Jeste? Da. Dobro. I ona je bila slatka. Kada ste dodali šećer, jel? Da. Dobro. A gde je taj šećer koji ste dodali? U vodi. Pa ne vidi se. Šta se to dogodilo? Istopio se. Aha, šta je voda uradila? Voda je istopila šećer. Odnosno, kako to kažemo? Voda je Voda je rastvorila. Tako je, pa je zato voda šta? Voda je... Pošto može da rastvori neku materiju, onda je ona... Pošto može da rastvori neku materiju, ona je tečna. Nije zbog toga tečnost, nego je zbog toga... Šta, Danilo? Ona je zbog toga rastvarač. Rastvarač, je li tako, Ena? Dobro. Neka se i ostali uvere, svi neka probaju da stave malo šećera, da promešaju i da vide šta će se desiti. U čašu gde ste stavili šećer. U čašu tamo, dobro. Dobro. Šta smo mi radili ovde, da vidimo? Hajde. Mi smo stavili brašno i vodu. Dobro. Ona se rastvorila. Šta to znači? Da je voda? Da je voda rastvorila brašno. Dobro, i onda je voda rastvarač, ili tako neke materije može da rastvori. Dobro, ali to čaša sa brašnom? Da. Dobro. Šta ste vi imali za zadatak? Mi smo za zadatak imali da pomešamo vodu i kafu. Dobro, mlevenu kafu, jel? Da. Dobro, šta se desilo? I voda je rastvorila kafu. Dobro, dobro. Znači voda ima tu moć da rastvori mlevenu kafu. Da. Dobro, sedi, hvala. Ova grupa, ko će nam reći šta ste vi imali za zadatak? Reci, Maro. Mi smo imali za zadatak da stavimo so u vodu. Dobro. I da ga probimo. Aha, dobro. Šta se dogodilo? Voda je rastvorila so. Aha, a da li je usput, ona je rastvorila so, da li je usput promenila ukus? Voda je promenila. Tačnije, ona je sada dobila ukus, jer voda inače? Voda inače nema. Nema ukus, tako. I vi ste dodali malo soli i ona je postala kakva? Slana, tako je, odlično. Sada sve grupe mogu krenuti na svoj sledeći zadatak, znači u drugu čašu sa vodom stavljamo drugu materiju koju smo doneli, da vidimo šta će se desiti. Izvolite. Stavi slobodno sve. Slobodno stavi sve. Može Gabriel malo to da meša. Ko će otići da opere tu kašičicu? Ajde, Marija se javila. Molim te, opere tu kašičicu. Hajmo. Šta je to što ste vi dobili? To je kakao. Kakao. Da vidimo šta će se dogoditi kada kašičicu kakao stavimo... Slobodno otvori, slobodno. Dobro. Šta ste vi ovde dobili? Mi smo dobili... Šta ste stavili u čašu? Mi smo stavili... Hoće možda, izvini, molim te, neko drugi da kaže. Recimo Jovana, da čujemo. Mi smo stavili pirinač. Pirinač, dobro. I sada mešate, jel, da vidimo? Mata meša. Šta se dešava? On je promenio boju. Dobro, malo je pobelela boja, voda, je li tako? Da. Ali šta se s pirinča, sa zrnama pirinča desilo? Nije se rastopilo. Da li je voda rastvorila pirinač? Nije. Nije, znači voda ne može rastvoriti zrna pirinča. Dobro. Dobro, hoćemo li promešati sada te kamenčiće u vodi? Ko će to uraditi? Uh-huh.
Đorđe, reci nam ti šta se desilo. Da li je voda rastvorila kamenčiće? Voda nije da rastvorila kamenčiće. Znači, može li voda rastvoriti kamenčiće? Voda ne može rastvoriti. Ne može rastvoriti kamenčiće, kao što je rastvorila malo pre kafu koju ste stavili. Ali tako, evo, lepo se vidi iz ove čaše. Dobro. Šta ste vi stavili u čašu? Dunja? Aha, mlevenu papriku, ali tako? Dobro. Jeste li to promešali? Andrija, promeši još malo, molim te. Dobro. Dunja, šta se desilo? Da li je voda rastvorila ovu mlevenu papriku? Samo malo glasnije. Je li rastvorila voda ovu mlevenu papriku? Jeste, evo vidiš, nema više mlevene paprike. Voda je rastvarač koji može rastvoriti neke materije, a videli smo neke, u nekim grupama nije ni uspela da rastvori, ali tako? Šta ste vi stavili u čašu, Jovane? Mi smo stavili u čašu kakao. Aha, i neko šta se desilo, da li se rastvorio kakao u čaši? On se rastvorio. Tako je, voda je rastvarač, jel tako? Još jednom smo dokazali da je voda rastvarač. Dobro, dovoljno je jedna. Evo, Nemanja je otvorio zelenu. Dobro. Jovane, uzmi čašu, promešaj. Šta primećujete? Šta voda dobija? Šta voda dobija? Vesna, šta voda dobija? Voda dobije boju. Boju dobije. Privucite tu čašu pored ove druge, da uporedimo. Ovo je voda sa česme, je li tako? Da. I kakve je boje? Pa, voda sa česme i providne boje. Pa nije to providna boja, nego je bez boje, je li tako? Dobro. A voda u koju ste vi stavili malo zelene tempere, upravo je dobila kakvu boju? Dobila je zelenu. Zelenu, i vidiš kako ste vi to lepo obojili. I baš se vidi, znači da je voda tečnost bez boje, ali mi je možemo obojiti, jel tako? Dobro. Izvolite vi, da vidimo šta ćete uraditi vi. Šta vi radite to? Stavljamo kockice u vodu. Kockice? Da vidimo hoće li voda rastvoriti kockice. Mešaj, mešaj, možda će se desiti nešto. Hm? Šta misliš, koliko dugo treba da mešaš da bi rastvorila te kockice? Šta misliš, Sara? Ja mislim da trebam večno. Večno, bravo. Tačnije, nećeš uspeti da rastvoriš, jel tako? Zašto? Voda? Voda ne može rastvoriti kockice. Ne može rastvoriti kockice. Izvolite, vaša grupa. Šta će staviti u vodu sada? Šta će vaša grupa staviti u vodu? Naša grupa će da stavi zemlju. Stavit će zemlju. Zemlju. Dobro. Privuci mate u čašu, slobodno. Privuci čašu da bi mogla lepo da mešaš. Hajde. Jel primećuju ovi ostali članovi grupe šta se ovde dešava? Ko bi rekao, Danilo? To se dešava da će voda da rastvori zemlju. Ona već rastvara, ali tako što je više Mateja meša, voda više rastvara zemlju. U redu. Da vidimo ova grupa. Šta vi sada stavljate u vodu? Jednu? Šta? Anastasija? Mi stavljamo jednu bombonu. Bombonu. Hajde.
Stavi, Anastasija, stavi slobodno. Dajte Gabrielu da promeša, dajte mu kašičicu. Privuci čašu, Gabriele, privuci čašu, slobodno, bliže sebi, tako. Mešaj, mešaj. Šta se dešava? Jel voda rastvara bombonu? Ne. Ne. Đole, jel se slažeš sa Gabrielom? Da. Da. Voda neće rastvoriti bombonu. Može se desiti da voda bude više vruća, onda bi ona počela da topi šećer, pošto je bombona svakako slatka, jel tako? I onda bi se desilo da voda može da rastvori kad bi bila vruća i kad bi malo duže bombona stajali i mi mešali, onda bi se onaj šećer otopio i sadržaj od kog je bombona napravljena. Ovako, bezuspešno mešaš, Gabriele, ali voda ne rastvara bombonu. Dobro.